Moram da kažem, imao sam jedan dodatni politički razlog zašto sam to uradio. Tada se održavao drugi krug predsjedničkih izbora, na kojima, kao što znate, nisam ja učestvovao, nego čovjek koga sam podržavao na tim izborima, Boris Tadić. Bilo je vrlo tesno. Smatrao sam da ako ovo uradim, da mu to može pomoći da dobije izbore. On je bukvalno dobio izbore za 100.000 glasova. Kad su naknadno agencije radili istraživanje na osnovu čega su se ljudi opredelili da u drugom krugu glasuju za njega, jedan značajan deo je rekao zbog besplatnih akcija. Dakle, ja znam da sam tu možda pogrešio i sebi nanio štetu, ali sam srećan što je Boris pobedio Tomu Nikolića.